I dobrodošla, Majo, u GLS 600 Maybach. Kuća. Ovo je kuća. Ćao, ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Dobrodošli u novi video. Mi se nalazimo u Novom Pazaru. Ovde smo ispred Mercedesa Viševac i danas ćemo se naći sa našim prijateljem Zikijem. Ćao, Ziki, kako si? Ćao, ćao, Majo, dobro nam došla. Hvala, bolje te našla. Kako si? Odlično, kad sam ovde, nikad bolje. Hvala Bogu da je tako. Ponovo dobro nam došla. Kod nas u salonu. Hvala ti puno. Nadam se da ćeš uživati. Hoću sigurno, već i imaćeš prilike da probaš jako zanimljive modele. Koje možda do sada nisi probala. Jedva čekam. Znam da jedan sigurno nisi. Da. Da si najviše uzbuđena. Jesa. Pre toga. Znam na šta misliš. Ali ima još par modela koje nisam. Pa ćemo mi da se kasnije dogovorimo da mi dođemo opet da ih probamo. Da nama se lako da dogovoriti čovjek. To nije nikakav problem. Verujem da jeste. Ajmo da krenemo u obilazak ovog ovde. Našeg doma. Vašeg doma prelepog. Ajde. Ajmo. E, Majo, ajde prvo da ti pokažem novitet. Ajde. Ovde imamo novu E-klasu, E220, pogon na sva četiri točka, ovo je polarno beloj boji. Unutra je naravno hyperscreen ekran, dvolitarski motor, 220 konja. Pored nje imamo takođe i novi CLE. Isto 220 motor, interijer, kako se ovo čini? E, ovo je već druga priča. Ovo mi malo liči na E i S klasu. Da, od prilike je to. I vidim da su sedišta ovde još onako deluju udobnije od ovih drugih klasa do sada. Ali jako lepo. Perfektan daily car. A sad da pređemo na nešto zanimljivije. E, to sam čekala. Ispred tebe se nalazi jedan od 300 komada na čitavom svetu, Strong Den Diamond. Ovo je u Rosewood Manufaktur boji. Ona na sebi ima dijamante u bravicama za zaključavanje. Pokaži mi to, molim te. Uđi da ćeš. 0,25 karata po dijamantu, što prelepo. Znači jedan čitav karat. Prelepo. E, ovo je nešto baš specijalno. Da, da. Koliko ih ima u svetu, rekao si? 300 komada. Ovo je tačno 106. I on je numerisan. Dobro. Ovde nosi oznaku. 106 od 300. Pored toga, imamo novi restilizovani GLE sa novim agregatom, 450, koji proizvodi skoro 400 konja. Bravo. To je jako puno za dizelski motor. I vidim da kod vas u automobilima preovladava uvek svetla boja kože, to mi se jako sviđa. Retko koji auto ima sve, cenu. Sve radimo sa ukusom. Jako tu su naravno i naše G-klase, kojih imamo, omiljen. Hvala Bogu, dosta. I imate ih na pretek. U pitanju je G400 sa manufaktur oliv bojom. Prelepo. A ako hoćeš istu takvu boju, samo nešto jače, imamo G63 sa istom bojom. Jedan od mojih favorita. Da, ovo je jako posebna boja. Takođe, još jedan G400 sa manufaktur Grey, klasik boja. Ta mi se boja ranije nije toliko dopadala, sad mi je ekstremno dopadljiva. Što je više gledaš, više ti se sviđa. To, upravo to, jako lepo. Da, šlag na torti jeste SL63 AMG. U Sun Yellow boji, sa Night paketom opreme. Ima najviši paket opreme. Automobil koji proizvodi 585 konjskih snaga, 3,2 sekunde do 100. Maksimalna brzina 315 km na čas. Inače, SL je proglašen za najlepši automobil 2022. godine. Samo da ga pogledam kakav sve, je unutra. Sve se radi sa pažnjom na detalje. Šta reći? Prelepo, prelepo. I zaslužuje ovaj lep ovde korner, da kažemo, ćošak sa svim ovim. Napravljen ambijent samo za njega. Tako je, prelepo, prelepo. A sad, sa sportaka, idemo na luksus. Posle G-klasa smo poznati po S-klasama. I Maybach. I Maybach. GLS 600 Maybach. Ajde. To je jedan od najudobnijih automobila koji trenutno okreću točkove na svetu. Wow.
Obasilo me je sunce, ali me obasio i ovaj auto i njegove felne. To su 23-inčne Maybach felne u ovoj posebnoj crnoj boji. Boja je prelepa. Šta možeš da mi kažeš o njegovom motoru? U njega je 4-litarski agregat, benzinski agregat koji proizvodi 557 konjskih snaga. Što se tiče motorizacije, to je sličan motor kao u S klasi Maybach. Dobro, ali koja je razlika? Ovo je samo malo jači. Čim otvoriš vrata, znaš da se radi o neverovatnom duplu. Jer imamo ovaj prelepi prag. Da. Obožavam sve nijanse brown boje Mercedesove. Vidim. Interijera. Savršen je. Sve o ovom autu konkretno ćemo kasnije da konkretizujemo u jednom lepom videu, u jednoj lepoj recenziji gde će me ovaj gospodin voziti, a ja ću probati da vozim njega pa da vidim kakav je na mestu vozača, kakav je na mestu putnika iza. E sad, prelazimo na nešto ultra luksuzno. E, na ajde. Ono što sigurno nigde nisi vidio. Ajde da vidimo. To je Maybach S580 Manufaktur. Jedan je od svega nekoliko primjera. Ovo je nešto specijalno. U pitanju je, kad pomisliš da li može biti nešto luksuznije od Maybaha, može Manufaktur. Dođe da ti pokažem. Ajde. Preći ćemo odmah na zadnju stranu. E, to mi se sviđa. U pitanju je Manufaktur oprema. Posebna oprema. Kožni krov, drugačija boja, eksterijera. Svaki detalj je doveden do perfekcije. Uđi. Ući ću i ovo mi je savršenstvo. Kako ti se dopada? Ne da mi se dopada, nego obožavam. Ovo je udobnost S klase upgradeovana na još dva više nivoa. Na još mnogo više nivoa. Što se tiče ovog Maybaha, unutra je posebna koža, kožni krov, najbolje burmester ozvučenje. Tu je naravno i panorama za potpuni užitak. Pokazat ću ti sad još 2-3 modela. Može. Pokazat ću ti GTA. Pokazat ću ti S-klasu sa jednom jako zanimljivom bojom, koja nosi naziv Manufaktur Silicon Grey. To je jedina na ovim prostorima sa tom bojom. Znam da ti je teško da izađeš iz Maybaha. Ako baš moram. Ali moraš. Gore imaš dugme. O, wow. Zadrži. E, ovo je pravi izlazak. Bravo. Izvolite. Hvala. Tu imamo ovu S-klasu u posebnoj Manufaktur Silicon Grey boji. To je ta. Naravno, u full opremi. Naravno, nisam. Također, tu nam stoje dve C43. Tu je GLE i naravno, ono bez čega ne možemo. Šta je bolje od mnogo G klasa? Još više G klasa. Tako. Tu su dve 63 i jedan 350, onaj old school model. Da pređemo na... Nešto crno sa nečim žutim. Jeste, a to je 640 konja, 3,2 sekunda do 100, GT63 AMG. E, ovo je pravi sportnjak. Jedan klik na dugme i možeš biti na stazi, jedan klik na dugme i na jednom udobnom putovanju. Prelepo. A pored njega je GT43 AMG, 392 konja, 4,2 sekunde do 100 u ovoj Kašmir Manufaktur boji. Nisam toliko vidjela ovu boju uživo, baš je lepa. Deluje mat, ali nije mat. Jako specifičan. Da. Na suncu pogotovo. A sad idemo da se vozimo. Taj deo sam čekala. Može. A GLS? Može. Ajmo. I dobrodošla, Majo, u GLS 600 Maybach. Hvala. Danas ću biti tvoj privatni vozač i ti ćeš uživati u čarima ovog luksuznog terenca. Reci mi, kakve su tvoje prve impresije? Moje prve impresije jesu da je ovo čudo na točkovima koje je tako visoko preudobno. Mi smo sada zašli u nekih par krivina i moram da naglasim da nisam osetila da smo imali neku oštru krivinu i to mi je jako neobično. To je sve zbog suspenzije ovog automobila. On, naime, to je u pitanju nova suspenzija koju nosi naziv e-body control. Automobil ima opciju nivelisanja. Kada automobil uđe u krivinu, on se niveliše da u svakom slučaju bude ravan. Da putnici ne osete bilo kakvu nelagodnost pri vožnji. Koji je motor u ovom autu konkretno? Ispod haube je 4-litarski benzinski motor koji proizvodi 557 konjskih snaga, što je sasvim dovoljno za ovakav automobil, koji pruža potpuno ugođaj i korišćenje svih njegovih performansi. Jedva čekam da malo zađemo van grada, da vidimo gde su ograničenja malo više, da vidimo kako on ide. A s obzirom da je
ovde iza, uopšte nema razliku da li sam u limuzini ili u džipu, to je nešto što meni u ovom autu fascinantno. Te ovde primećujem da je ovaj krov kožni. Da. Kožni je krov Alcantara u totalno nekoj nežnoj bež boji. Ovde je jako zanimljiva stvar da imamo frižider. Da. Koji je smešten ovde u ovom delu i nalazi se iza u gepeku i zauzimo jedan mali deo gepeka. Isto što sam primetila jeste da posjeduje iste monitore kao i S-klasa koji smo pravili recenziju skoro. Naravno da možemo iPad da izvadimo i da se njime služimo i upravljamo čitavim infotainmentom ovog auta. Mogu da kažem da je pod jedan preudoban. Preudoban. Ne osjećam nikakvu turbulenciju, s obzirom da smo ovde i dalje na magistralnom putu, nismo na autoputu. Mislim da je ovo veštanje specijalno, je li tako? Apsolutno, apsolutno. Potpuni ugođaj vožnje i pružaju ta komforna sedišta. Da. Koje imaju grejanje, hlađenje i masažu. Ukoliko si umorna od posla, ukoliko ti je potrebno malo vremena za sebe, samo uključiš masažu koja ima više modova, a za potpuni užitak u vožnji zaduženi Energizer paket. Da, to je isto zanimljivo, da. To je prezanimljivo. Kada putuješ noću, uključiš Energizer opuštajući, ceo ambijent gori u jednom svetlu, a ovde plamca vatra. Da, da, da. To je neverovatno lep osjećaj. Da, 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 imamo masažu sedišta, ili tako, koja je u sklopu tog Energizer paketa. Da. To je sad drugačije i ovde je masaža sedišta na zadnjem delu i na prednje dva sedišta. Naravno, sedišta su totalno drugačija od S-klase, ali opet uopšte ta razlika što su mi u SUV-u se ne osjeća i ne postoji. Kao da sam u nekoj limuzini. Jedan od najudobnijih, ako ne i najudobniji SUV koji trenutno postoji. U to sam sigurna. Ono što takođe jeste prelepo jeste da ovaj GLS Maybach posjeduje ogromnu panoramu koja se proteže od zadnjeg ovog dela do prednjeg. Naravno imamo jedan ovaj most koji se nalazi ovde i to je lepota ovog auta što potpuno dnevno svetlo imate prisutno u čitavom autu i baš onako daje neku lepu notu toku vožnje. Imam jedno pitanje za tebe. Šta vaši potrošači, to jest klijenti, kažu kada vide ovako jedan SUV, s obzirom da je on u Maybach paketu i da je cena dosta viša i da je dosta skup? Samo da ti ispravim. Nije skup, nego je vredniji. Ok. Zašto vredniji? Zato slažem se. Život nema cenu. Tako je, tako je. Sigurnije, udobnije i pruža mnogo više benefita nego standardni model. Odaziv je jako, jako lep. Ljudi vide pravu vrednost ovog automobila i traže isti. Mi smo se bazirali na tome da je Mercedes bukvalno ovo. Znači, Mercedes je samo ekskluziva, samo najbolje, samo najotmenije. Gde god vidim Maybach GLS-a, znam da je to vaš. E sad, Majo, ovo mesto prepuštam tebi, da uživaš u čarima ovog SUV-a. Ja dočekam, može. Majo, jesi spremna? Maja nastupa, može. Ajde. E pa dobrodošli sada vi u moju vožnju. Kako Majo, se čini? Ja ću samo da uživam, tebi prepuštam kormilo. E pa mogu vam reći, mladi gospodine, da mi se ovo mesto jako sviđa. Verujem. S obzirom da ja više volim da me voze, toliko sam u autu i toliko me to iscrpljuje i svakodnevna vožnja, ali auto je jako pregledan. Odgovor volana i svega je odličan. Evo, mi upravo nismo osetili ovu ogromnu rupu preko koje smo prešli. To je nešto neverovatno kod ovog auta. Volan je, sviđa mi se deo sa ovim drvetom, to je mahagoni, jel tako? Da. Kako ti se čini iza? Ajde sada da zamenimo malo uloge, samo mi reci ukratko. Kuća, ovo je kuća. Bravo, bukvalno kuća putujuća, što bi rekli. Ovo je kuća. Imao sam prilike da se vozim u raznim tim luksuznim automobilima i mogu da kažem da je ovo na prvom mestu, da, što se tiče udobnosti. Bukvalno ne osjećaš put, rupe, auto se pozicionira. Znači, nemam komentara, Majo, ja ću sada da uživam, a ti ispričaj ljudima sve tvoje impresije. Moje impresije su da bih ja ovaj auto rado posjedovala, ne samo mogućnosti. Ja ti iskreno. To razumijem. Majo? Da? Meni se prispavalo ovdje. E, nema spavanja. Nema spavanja dok ja vozim. Ja ne vozim, ti voziš. Ja mogu da spavam. Znači, toliko ti se dopada vožnja u Maybachu. Ne, ovo je stvarno, ali meni se dopada i da vozim ovaj auto. Jako je prilagođen vozaču da ga ušuška, da mu bude prijatno da vozi, ali isto tako
baš smo pričali o tom infotainmentu i svim tim opcijama gde vi možete da uključite i odaberete opciju koja ima karakteristiku da vas razbodi. Tako da vozaču ne sme da se prispava jer je bezbednost na prvom mestu. Isto tako imamo i onu opciju da opominje kada oseti da vam pada pažnja u toku vožnje. Jednu stvar još mogu da pohvalim, a to jeste ti. Zaista si pokazao da je marketing i sve drugo vezano za nju na jednom visokom nivou i da je zapravo tvoja uloga tu velika, jer mogu da kažem da je ovo jedan deo tvog života sada i da... A nije deo života, ovo je bukvalno moj život. Ovo je tvoj život i posao ti je prelep, to sam ti rekla. Da. Ja ovaj posao radim kao da je moj i kao da sve zavisi od mene. Razumeš? I tako je. Uspeh je zagarantovan. A znaš šta mi se sviđa kod tebe? Da. Saradnja. Saradnja? Da. Baš mi je drago, takođe. Lako je sarađivati, razumeš? Hoćemo ovako, može. Tako je. Znači, lako se da dogovoriti. Imamo isti cilj. Ovo se pretvori u jedan podcast. Tako je, podcast. Ja sam inače bio oduvek zaluđenik za automobile. I pre mnogo godina ja sam hteo da radim ovaj posao, ali tad to nije bilo aktuelno. I ja pošaljem mail Mercedesu, zvanično. Jer sam ja to mislio tada da to tako stvarno funkcioniše. U stvari da. Ne funkcioniše tako. I posle puno godina meni se pruži prilika da krenem da radim ovde i da sve ono što sam zamislio krenem da ostvarujem. I stvarno radili smo i dan danas radimo i jako puno i mislim to je pre svega najveće zasluge. Vizija samog direktora bila od početka, samo ekskluziva, samo najbolje i samo high level. I meni je stvarno drago što ova priča i jako traje i nadam se da će da traje još puno godina. Majo, reci mi, kad se probudilo tvoje interesovanje za automobile? Pa od uvek, ja sam od malena bila, da kažem, u tom nekom svetu i tata me u to se uveo, pa je sve ono što je želeo kroz muško dete sproveo, da kažem, kroz mene i sva ta interesovanja su se probudila u meni zahvaljujući tati, tako da to je počelo od mojih malih nogu. Ali ono, volila sam joj sigurnim barbikama, ali su tu autići prevladaju. Nije moglo, a da ne volim automobile. I baš mi se dopada i dopada mi se što konačno mogu da kažem, da se pohvalim da ovo prerasta u posao, jer stvarno je istina kad kažu kad radiš posao koji voliš, ti ne radiš nijedan dan. To je stvarno istina. To je i prvo nisam verovala u tu floskulu, sad i tekako verujem. Znaš kako mi to zovemo? Slatke muke. Slatke muke, ali mislim da to kada sve lepo napravimo, bude jedan veliki ugođaj za vas koji gledate. Ja ne kažem za džabe da je ovo kuća na točkovima. Sad ćemo da igramo Majo Sony. Može. Tu je, ovde odavde možemo da izvučemo stočić, tu nam je TV, da igramo Sony ili gledamo našu omiljenu seriju. A recimo šta ti igraš od igrica na Sony? Sve što je vezano za automobile, recimo formulu. Sad smo bili na Red Bull ringu i na još nekih par staza, ja s Marini, tako da se baš poistovećujem kad igram Sony, kad sam tamo bila. Dobro, znači ćemo da igramo relija onda. Može. Možda mi i pobediš. Si spremna? Jesam. Vidi. Ovde se ne zna ko je gore. Ovo da je real life. Pa da je real life, ne bi nam dali da vozimo auto. Samo ti džirej. Ćao, ostao si iza, prosim. Maju, baci u rikverd zidam, dajde. Ne. Ma ne radi mi joystick. Radi. Deseto mesto. Ja. Dobro, ali... Gotov si. Dosta. To je to. Pobjeda je moja i mi smo gosti, tako da i da nije ovako bilo, ja sam morala, meni je suđeno bilo pobjeda. Dobro. Ja čekam sutra, vidi, ovaj Sony moramo da imamo revanš. Hoće da mi daš jednu priliku. Možda, razmislit ću, možemo sad kad završimo odjavu ovog klipa. Ljudi, sutra pravimo ekskluzivu kao i uvek, neću da se ponavljam. Snimat ćemo nešto specijalno. A sada ćemo, evo, on je već počeo. Samo si bez obraza. Čekaj, taj revanš što si spomenula, sad ću ja to da revanširam. Okej, dok ja odjavljam. Vidimo se sutra, subscribeujte, lajkujte, komentarišite, sve me zanima. Tako da, vidimo se, ćao! I zapratite Mercedes-Benz Biševac. Pozdrav!